Dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ja sam Žana Krklajić i nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noć. Danas imamo jednu posebnu inspiraciju. Došli smo jednim lepim povodom u Rajačke pivnice. Zapamtila sam da probamo čuveno vino o kome se ovih dana mnogo priča u Srbiji. To je, evo, vino Teodora, bagrina, tražena, koja ima veoma malo, da se razumemo. I pre svega da razgovaramo sa jednim od glavnih protagonista serije Tajne vinove loze, koja je stvarno, mogu onako slobodno da kažem, osvojila vaše srce. Sa mnom je danas mladi, perspektivni, mogu slobodno da kažem izuzetan glumac. Stvarno, nije zato što si sad tu sa mnom. Glumac koji, ne znam, nekako ima šta da kaže i ne reagujete bez razloga tako na njega. Moram isto da kažem da je izuzetno lepo vaspitan, što je danas retkost. I uopšte jedna vrlo zanimljiva osoba, pa da krenemo, sa mnom je danas Marko Vasiljević, koji je u seriji isto Marko, ali Marko Smiljanić. Eto. Hvala ti na divnoj najavi, Žana, stvarno. I dobrodošla. Hvala tebi. Evo, pa ja rekoh, moram da probam ovi, ali da se prvo kucnemo. I bravo. I srećno. Hvala također. Kako je majka vino napravila? Boga mi. Boga mi za padanje u nesvest, da znaš. Ali stvarno jako dobro vino. Jel voliš ti vina inače? Pa mogu da ti kažem da u posljednje vreme nekako više preferiram belo vino i volim taj sladunjavi nekako ukus, cvetni ukus u vinu. Aha, to ti prije. Da, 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 to mi prija i nekako sam više, mislim, posljednje neko vreme sam okrenut više vinu, ali sam, rakija je bila nekako piće na koje sam, ono, i kako sam krenuo da izlazim i u šta sam počeo da pijem i to. Da, da, rakija. I pečem, da, sa ocem pečem rakiju i bratom, tako da, rakija je vino. Rakija je vino. A negde sam pročitala da i videla sam tvoju mamu na fotografiji, prelepa je žena, stvarno. Videla sam ti tetku. Mama ti je isto jako mlada, ili da? Tako je, 71. godište. Da, čoveč. Da, da, da. I otac i majka. Da, pa fenomenalno. Jeste, to je veliki, stvarno velika dragocenost u životu. Mislim, ja to tek sad shvatam. Tako da tebi u stvari, ovde u ovim pivnicama je dosta toplo, ja sam mislila da je hladnije, znaš. Tako da tebi nije bilo u stvari toliko komplikovano, jeli, s obzirom da je Boba nešto starija od tebe, Slobodan Mićalović. Pa nije, ja sam na tom nekako odnosu sa mojom majkom koncipirao i taj odnos sa njom. Da. Ja sam odmah rekao da mi nismo klasična majka, sin, nekako drugačije to. Ja sam to gledao, ako ti ostaneš, pogotovo ostaneš bez oca, mlada majka, nekako ti postaneš najveći oslonac u životu i ti si taj koji treba da se nađe za nju, koliko god je ona tu za tebe, nekako. Iz te dve stvari sam i povukao paralelu sa Markom Smiljanićem i u odnosu pre svega sa Bobom. Ja smatram da je taj odnos bio krucijalan jer iz tog odnosa sa Bobom su mi svi ostali odnosi nekako i dobro. Taj je bio bitno da se nađe zbog i naših godina u privatnom životu. Da, izgradili ste nekako baš onako drugarski odnos. I ljudi vam, ono što je interesantno, znaš, dosta pričam sa ljudima, ljudi vam veruju i toliko se užive. I malte ne znaš, oni imaju ideju kao nema to, majka i sin. Baš ste uspeli da dočerate. Jeste, tako je. Znači nije ni bitno da na kraju danas ispostavim ni te godine koje privatno imamo, nego način kako mi stvarno igramo i kako verujemo u te likove i u taj naš odnos. I ja sam stvarno najponosniji odnos imam na taj odnos. Stvarno mi je to jako bitno i bilo uživanje stvarno. Mislim, Boba je... Stvarno, ja kažem to svuda, ja to je toliko ono, već imam šablon ono odgovora koje dajem, ali toliko, i uvek kažem, je toliko izuzetna, pre svega osoba, jer meni je uvek bitnije da kakav si čovjek, onda čime se baviš, a onda glumica. A reci mi, koliko u Marku Smiljaniću ima Marka Vasiljevića? Pa ima dosta, ja verujem, mislim, nekako u formatu serije kao što je ova, znači to je... To su ljudi života nekako i ti sad ovdje ne praviš neke likove ko što bi možda radio da radiš neki film 6 mjeseci i priradiš pripremu za film pa se spremaš. Ovo je malo drugačiji koncept. Više životni mora da bude životno. I onda u takvim situacijama ti daješ
ja to kažem, to se ti u datoj situaciji, ali ne ja, nego taj lik u toj situaciji. Mm-hmm. I onda nekako, i sad ima određen period u seriji od početka do kraja i treba da se desi razvitak tog lika i da vidimo da to više nije isti taj Marko ko što je bio na početku. Došlo do transformacije. Tako je, mislim, to su, a to su se opet, to nije ništa kao da se on sad promenio, postao drugi čovjek. Ne, nego da vidimo jednostavno u stvarnom životu što bi neko ko prolazi talika, tolike proces, muke, da. Tako je da se šta se na kraju njemu desi. Eto, to je, mislim, ima dosta. Ja opet kažem, sa svakim likom kojeg sam igrao do sada ja uvijek nađem sličnost. Ja vjerujem da igram sutra u Ubicu da bi ja tražio sličnost između meni i njega da bi se na taj način povezivao. I s toga kretao neke stvari. Jer ne mogu, a da ne idem od sebe. Naravno, naravno. Reci mi, koliko ti je... Koliko je bilo naporno snimati, pošto bila je korona i tako dalje. Sigurno ste ono nailazili na dosta prepreka. Mi smo imali sreće, pravo da vam kažem, dosta ovdje, zato što nekako je ekipa od starta. Ja kažem, njima je bilo teže nego nama. Mi smo, na nas su svi pazili i oni su bili ti koji su morali nas da paze i sebe pritom. Oni su nosili maske, mi nismo. Mislim, bilo je malo teže, ipak rade se neke grupne scene, ne može bude posmoro ljudi. Naravno. Tako, ali ja opet kažem, izgurali smo, imali smo sreće da nije bilo zaraženi glumaca. Da, to je luda sreće, jasno. Da, nevjerovatno, tako da... Pa služeno nas je baš sreće što se toga tiče. Jesi iskreno očekivao ovoliki uspjeh? Pošto sad već možemo slobodno da kažemo da je serija postigla ogroman uspjeh. Pa jeste, mislim, postigla je stvarno ogroman uspjeh i kad bih rekao da sam očekivao ovoliko, ne. Nikad ne očekujem ja nešto previše ni od jednog projekta. To sam naučio do sada, da ne očekuješ. Ali sam pretpostavljao da može da se desi. Da. A da li ti smete sad, pretpostavljam da te prepoznajete i na reklamama si, na billboardima, jel počne malo da ti smete to sve? Pa, meni to smeta, u samom startu mi je smetalo sve, da se razumemo, zato što ja nisam taj tip kome to imponuje. Ali to mi nije jasno, izvini, moram da te prekinem. Kad si glumac, onda valjda moraš da računaš na takve stvari, ono da te prepozna pekar, apotekar, taksista. Kad bi rekao da to u određenom segmentu ne prija, slagao bi, a to mora biti toliko mali segment. Da. Ali to toliko ako se dešava stalno i često, to onda više nije ni dobro. Jer ako meni neko pokaže hiljadu puta ti si divan, ti si divan, ti si divan, da, ti ćeš... Da, to je tako. Da. Ja to gledam kad sam zaspanku snimao, pa sad ja dođem kući pa pričam radio sam s ovim, pa s onim, pojem je pohvalio, pojem je rekao ovo. Ja sam to pričam vama. Pa onda kažem, pričam nekom drugom, pa pričam nekom trećem. Ja posle 10. puta, ja... Nekako nesvjesno ti krećeš da uzimaš to i da počinješ da vjeruješ. To nije dobro. To nije dobro. To su sitnice, ja kažem. Ja sam na tome vidio neke stvari. Nisam morao da odem da skočim visoko i da odletim pa da vidim. Da. I nekako cijelo svoj život, jesam ja upisao glumu da bi bio poznat, da se mi razumemo. Ja nisam znao šta je gluma i meni je bilo full da ja snimam filmovi da budem poznata ličnost. Ali kako sam završio akademiju, to se promijenilo. Sad kažem, ne želim da postanem popularan, želim da postanem veliki glumac. I mislim da je to drugačiji skroz put nego... Pa ja mislim si već na jako dobrom putu. Pa nekako... Popularan si, a i stvarno si... Ta popularnost koja dolazi, to je dovoljno samo da kažem da eto, u tom smislu što može posao više da mi donese i to je nekako ako si dobar i ljudi te zavole kao lik ili kao glumca, može sutra meni da znači za posao. Da, ali samo nije Marko, stvarno na više mjesta sam se našla, iako je korona, sticam okolnosti ovaj posao, znaš i to sve. I stvarno te ljudi nekako iskreno da budem izdvajaju. Dobro, sad imamo ove već starije glumce koji su se već imaju svoje ime i tako dalje, ali tebe zaista izdvaja. Pa to je, ja sam rekao da će ovdje biti, mislim, nekako ja sad već malo, ne mogu, ja opet ga kažem za sebe, da dalje smatram da je pretenciozno da izjavim da sam ja glumac. Ja sam neko ko se bavi i uči da se bavi glumom i dalje. Dok god budem imao taj stav, možda ću postići ono što želim da postane veliki. Ali nekako, ovo je prvi put da... Tako to, dobio sam možda najviše prostora u smislu glumačkog. Koliko god je forma kakva jeste, nemaš ti, opet ja kažem tu kao puno da glumiš, ali ti se ali si ga iskoristio. Pa, znaš, neko dobije pa ne iskoristi. Nemoj da si toliko skroman. Ne, ali sad ću vam reći zašto je to tako. Zato što ja kad god nešto radim, ja radim kao da mi je prvi put. Znači, nema znači, koji štreber mene... si. A nisam štreber, ja naprotiv, nego jednostavno držim do sebe i do svog rada. Ja nekako na kraju dana ja sam taj koji će da koga će publika da gleda. I ako meni nisu ako nije sve onako kako sam ja trebalo da bude, ja moram sam da uradim neke stvari da bi to bilo. I negde više da se pocijeva, negde manje.
Ali ono što je meni bitnije od toga kakav sam ja glumac jeste kako ja radim, način na koji ja radim. Znate, da dođem na set, da dugo dođem na vreme, da ne dođem pijan, da ne dođem, da ne znam tekst, to su osnovne stvari. Pa onda ponašanje da ti, i ja opet kažem glumačke inteligencije, da ti nisi samo budeš dobar glumac kad se snima nešto, nego da nekako sarađuješ i sa ostalom ekipom, da znaš za DP-u da pomogneš, da pomogneš zvuku, da mislim, to su sve neke stvari koje se uče. Neke finese. Tako je, i to je svako bitno. I nekako ja, ono što držim do sebe jeste pre svega vaspitanje i odnos prema radu. I to je nešto što bi ja kod sebe izdvojio, što bi dao kao primjer mlađim kolegama koje dolaze za tako nešto. A guma je stvar, opet ja kažem, možda sam ovdje, mi je nešto leglo, možda će doći sutra nešto kada neće ići. Mislim, ali ja ću... A krenulo je sve sa recitacijama, je li tako? Tvoja mama je volela, je li tako, da recituje. Tako je, ona se bavila recitovanjem kao mala i možda bi nastavila time da se bavi, da se mene nije dobila. I onda nekako kad nisu znali šta će sa mnom, oni su mu upisali u dramsko-recitatorski studio koje vodi Vesna Drinčić-Đilas u Vrbasu i to su neki moji početci. Ja sam postigao neki uspeh u tom recitovanju. Bio sam prvak Srbije u 8. razredu. Mnogo mi je pomalo kod devojaka zato što sam govorio stihove često. Ozbiljno. Tako sam ih usvajao. Znači, vidiš, ipak pesnici prolaze, nema veze, BMW, Porsche. Ne znam koliko je to danas. Mislim, opet ja kažem za devojku koja vredi i koja ona će naučiti, znači da ceni stihove. Mislim, neće biti bitno nešto drugo. Ali pišeš ti stihove ili sam... Pa retko pišem, moram da priznam, pisao sam pre, ali nekako kad... Stvar inspiracija. Nisam, ne bi nikad sebe rekao sam da pišem, ali napišem... Ali desi se kad te nešto inspiriš. Tako je. Da. I onda se dešava šta? Dešava se Akademija na Novom Sadu. Tako je, to je bilo prvo Akademija u Novom Sadu. U Novom Sadu, tako. Na Novom Sadu. To je bilo prvo ostvarenje snova, onako ja nisam ni pokušavao ni Beograd. Ja sam odmah kao u Novi Sad otišao. Dobro, u Bagrini, izvini. Jeste, jeste. Jaka je. Uzrok svih problema. Da, da. Nekako nisam ni znao ko je Jasna Đuričić, iskreno. Pojma nisam imao ko je žena. To je moje neobrazovanje, ali mi smo nekad išli u pozorište u srednjoj školi i to dva put, tri put možda. Znači, to je to što si ti mogu iz Vrba sada vidiš. Međutim, jako bitno za nekog glumca kod koga ide u školu, kome profesor. Ko te oblikuje, ko ti usađuje te neke osnove i ja nisam mogu imati veću sreću nego da to bude jasno. Naravno, ona kao pedagog je možda najstrožija. Ja ne znam da postoji neko kao pedagog strožiji u glumi, ali i to nekome ne odgovara. I sigurno da je ona u odnosu kakva je bila pre 10 godina se i ona popravila i promenila neke stvari kod sebe, jer i ona grešila, mislim, naravno. Pa svi greši. To tek uvidiš posle, ali meni je njen način rada, ta strogoća, to meni to odgovaralo. Ja nisam tip koji čovkuje, nego ja, mene isprovociraš na taj način, a pošto je ona žena i profesorka i to, ja ne mogu nju ništa da uradim, ja mogu samo iz inata i besa da uradim. I ona je tako na mene da isprovocira. I ona je zaslužna... To je neki njen metod, u stvari. Tako je, za mnom bio. I ona je zaslužna što sam ja velikim delom ostao ovdje gdje sam. Ne samo što mi je usadila prve osnove šta je gluma i kako tu sam promenio svoje stavo u glumi i tako. Nego ta predstava neka koju smo imali, diplomska predstava sa Akademije Vili Sinišmana, To te obeležio. Da, da. To je zato što ta predstava, to je ona rad, to je tekst Martina Magdone, govori o dečku koji ima fizički hendikep, nije preciziran koji je, ali poenta je da zbog svog fizičkog nekog nedostatka društvo i okolina ga osuđuju i gledaju ga drugačije. I ja sam išao u centar za decu sa posebnim potrebama po Novom Sadu, u Novom naselju, i upoznao sam jednog dečaka koji je Nikola Jeftić, koji je isti kao taj Sakati Bili. Nikola je rođen normalno, da kažem, jel? A onda mu se nešto desilo kao bebi, nešto su mu poremetili, on je ostao prvo kao biljka. Pa onda s majkom je dugo radio da dođe od toga da može da šeta uz poteškoće, a govor je jako teško, ali može, ali jedva. I komunicira tako što piše. I u početku moj stav prema Nikoli je bio, izvini, glupo mi da mu kažem da ga ne razumem, pa ne znam kako nešto da mu kažem. Stvarno ga doživljam drugačije, on nešto hoće, ja hoću mu pomognem. I on, u dopisivanju sa njim u korespondenciji, ja shvatim da u stvari, ja sam njega doživljavao, mentalno zaostao, da je drugačiji, tako. On je u stvari dečko genije, on sluša ACDC, igra šah, sve normalno, samo ima poteškoće. I sad,
zbog toga kakav je on ima hendikep fizički, ti ne možeš da dođeš u srž, ti ga ne vidiš kao čoveka, da, zato što ju gledaš tako. Da. I to ta predstava govori. Ona kaže, ima replika jedna, ja tu pređem rampu, pogledam u publiku i kažem, ovdje ima na sve strane sakatih, baš kao što sam ja. Samo se to ne vidi s polja. I ono što, cijela ova priča pričam, zašto? Znači, svaku predstavu koju mi igramo tada, koju smo igrali, igramo tu dalje, ja planiram tu predstavu ove godine u Beograda dovedem. Dođe ljudi koji imaju neki fizički hendikep u kolicima, sa nekim cerebralna paraliza, bilo šta. I način kako su oni meni posle zahvale, što je, sam ja ljudima koji su došli gledali tu predstavu pokazu kako je njihov život i što ih oni više nikad neće gledati istim očima. To je nešto najlepše što neko za njih uradio. I onda shvatiš da gluma nije pare, popularnosti, to, nego ti sa svom profesijom možeš da utičeš na nekoga. I to je stvarno, ja kažem, to je neka uloga koja je meni obeležila za ceo život. Da menjaš ljude, faktički. Menjaš ljude, bukvalno. Jer ja sam radio tada, malo sam radio method acting, to se tako stručno zove, ja možda tada pojma nisam imao šta je to, ali ja sam šetao kao taj lik Novim Sadom, centrum i tako. Aha, probao si da vidiš kako će reakcije. I onda ljudi te gledaju, gledaju te ispod oka i kad ih pogledaš, to ne pogleda. Aha. A onaj ko ti priđe nešto, svi ti prilaze, Sad zamisli koliko je to frustrirajuće da tebi svaki dan non stop tako. Se dešavaju takve stvari. Tako da eto, to je na primjer meni ono... I to te promenilo. Da, to je mene promenilo definitivno. Mislim. A negde sam pročitala da si razmišljao da napustiš glumu na trećoj godini. Jesam, pa to je upravo to, zato što mislim i način studija kod Jasne. A što? A zašto? Zato što to je 10 ljudi u 4 zida, ti nemaš privatan život. Nekako sa svim tim ljudima više toliko se znaš, toliko to sva što se izdešavalo među vama, ne možeš nekim da gledaš, tu ima puno sujete, puno svega, mislim, svako dotakne dno u nekom trenutku tu. Samo je pitanje ko se u kom trenutku nađe na dnu. Mislim, stvarno je, ja, tu sam se prvi put preispitivao da li ja treba budem veliko nesrećan što se bavim glumom. Da li je to moz... Da li treba se osjećam ovako u svom životu, zbog čega? Da. Kao da je došlo do nekog prezasićenja. Ne samo gume, nego to su se svađe dešavale razne, to su haos bi je to bio. Jesi kao pao u neku vrstu depresije? Pa ja to opet kažem, to bi se možda tako nazvalo. Ja to sebi ne bi nikad, ja ne mogu za sebe da kažem da sam u depresiji, jer postoje momenti kad ide loše i kad nije to. I ako kažeš da si u depresiji, onda samo poklekneš nekako. A ako kažeš borim se, idem dalje, onda nekako nisi u depresiji, nego brže će proći to nego da kažeš da si. Ali da, bilo je teško, mislim, bilo je raznih preispitivanja. Jasne, na kraju treće godine meni rekla, izvoli, odlučio ćeš da se baviš ovim poslom ili ne. Svi kažu, Marku može ovo, Marku može ono, Marka boli. Ona stvar. Tako je. Da. I onda se ja bukvalno nakon toga, to je četvrta godina, malo promijenio ja neke stvari, malo drugačije. Jer se desio taj sakat i bili, je li tako? Tako i on je. Te isto... Tako je, pa to je to sve, taj cijela četvrta godina, da. Gde su, ona insistirala da ja igram tog sakata u Billy. Pa hvala joj stvarno, mislim. Pa ja to kažem isto, mislim. Bili bismo zakinuti za tebe. Pa ne znam, mislim, ko zna da li bismo, ali opet, mislim, evo, sve što se u životu meni dešavalo, ja kažem, neko me pitao da imaš milijarde, jel da nikog ne poznaješ, da si skroz drugi čovjek, da nikad ne. Nekako sve što mi se u životu događalo do dana današnjeg je mene odredilo da budem ovakav kakav jesam i vrlo sam zadovoljno s ovom trenutno. E sad je bitno da, kao nisam ja sad ostigao svoje, nego dalje. Vidim da si pun si energije, baš onako prštiš na sve strane. Imaš svoje ideje, imaš svoje sigurno neke i ono, ideje vodilje. I... Pa imam, da. Mislim, pre svega, ono, ja kažem, rekao sam ti, izvini, malo pre, da mi je bitnije kakav si čovjek u životu nego čime se baviš nekako. I tako vodim svoj život. Da. Zato meni ta popularnost i ne znači, niti me ta nešto što se dešava kao me hrani. Zato što A kako izgleda jedan tvoj prosječan dan? To ljudi sigurno zanimaju. Zavisi, mislim, uglavnom počinje sa, zavisi u kom sam stadiju, da li nešto snimam ili ne, ali kad je slobodan počinje sa nekim treningom, uglavnom, cimer i ja popijemo kaficu, da treniram i za potrebe uloge i teretanu, ali ja MMA treniram već duže vreme. Pa sjajno. Da, to mi je super, mislim, ja sam rekao da nisam glumac, vratno bi bio profesionalni MMA borac, to mi je onako jako... Meni mnogo znači baš upravo ovu energiju koju si pomenula, koja me... Imam sam veliki problem kroz odrastanje, šta da radim sa njom. I ona se često eskalirala u to da sam bio jako agresivan, tuko sam se puno kukunac. Nemoj da pričaš. I onda sam našao... Nikad ne bi rekao. Da, nisi prva, mnogi se... Sad sam ono iznenađen. Pa to je moj život, zato sam se tukao toliko. Zato što s kim god sam ja ušao u problem, svi su u fazonu, šta ti hodiš? Da. Ko je, tako? A onda da.
Da, da zamisli. Onda se probudi nešto što ja kontrolišem, mislim, to je ono. Pa jesi uspeo tu energiju da savladeš? Jesam, da, jesam. Pa bilo je tu puno stvari. To nekako kad si mali, ti ni ne shvataš da se tu nagomililo mnogo stvari kroz odrastanje koje, neko bi to nazvao kompleksima, ali ja ne bih rekao kompleks, ja su više to neke ono traumice ili neke stvari koje si imao pa si zatrpao negde u detinjstvu, pa možda su eskalirale negde ono posle. Mislim, svakako, ja sam imao problem kad se napijem da prebacim, da budem agresivan. Nikad prema, hvala Bogu, ženama i to, nego kad sam bio klinac, neko me tako pogleda i mrku, ja ga prebiš, ono, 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 što. Ti ga prebiš. Tako. Ali dobro, mislim, to su... E, čoveč, ovo su onako baš interesantni momenti. Ne bi nikad rekla. Pa niko je, kažem. Mislim, ljudi koji me poznaju znaju to vrlo dobro, ali nekako i... Zar ti, sine Marko? Da, da, meni je drago što to niko... Što do sada nije bilo toga. Ja kada sam završio akademiju, ja sam bio ćelav i malo sam bio na grovani i to sve. Ja kažem, primos neki, da. I da sam tada počeo da snimam, ja bih uglavnom sad igrao navijače, huligane i to. Neke krimose. Da, da, da. Tako da sam ja jako srećan što uopšte niko ne doživlja na taj način i što će doći moment kada ću moći da se vidimo. Ne bi nikad rekao. Da, da, da. Ali pazi, nikad. E, a ko su ti glumački uzori? Pa to me sad često pitaju. Znam da te pitaju, ali videla sam da su Al Pacino, je li tako? Da, tako da lupim. Mislim, svi hollywoodski. Ja sam odrastao uz... Mislim... Ne znam stvarno koga znam. Znači, cijela ta garda koja se starijih. Kad bi krenuo da nabravam, zaboravio bi ih opet pola. Da. Mislim, ali... Pa dobro, ali ili imaš nekoga ko ti je baš onako? Da, da, volim i hollywoodski glumci, svi koji se bave method actingom. Ja to kažem, ono, pretenciozno možda malo, ali ja sam stvarno verujem u to. Da mi dam 6 mjeseci uslova, kakvih onih imaju. Da. Ja verujem da bi mogu da... Razumete me, a mi to nemamo kod nas. A da li bi bio u stanju, recimo... Da. Ne, već si izgubio koliko sam čitala za zaspanka za vojnika, je li tako? Tu si izgubio neki 10 kilograma. Tako, ja sam sad sa ove kilaže izgubio, ja sam imao 70-ak, 62, 1-2 sam imao. Čoveče, bio si, znači baš... Da, da, baš sam bio mršav, da. Ali meni je to super. A da li bi, izvini, evo, da li bi pristao na neku baš ono drastičnu promenu? Da, ja bi to volao kad bi mi se desilo. Ono, da moraš mnogo da se ugojiš, na primjer. Ja bi to bilo idealno kad bi mi neko dao šansu, sad kaže, Marko, evo, igraš neku ulogu, imaš 6 mjeseci, ja se spremiš. Da. I šta, i da dobiješ recimo od 30 kilograma? Joj, pa to će se desiti jednog dana. To sigurno, ali do toga mora da dođe, da bi se to meni desilo u našoj zemlji. Ja moram da sad, moraš dođu u situaciju i kažeš ja hoću da biram uloge. Tebi neko kaže ja snimam film, hoću Marka Vasiljevića, Marko imaš pola godine, godinu da se spremiš. A ja do tada ne moram da radim još 10 projekata da bi preživeo, nego mogu da kažem, e, sad ću se posvetim za taj jedan. Da. I taj onda, to je idealno, to se kod nas tako ne radi. Da. Ti kod nas snimaš 2 projekata, ako imaš sreće da radiš pre svega i da snimaš, tebi se često desi imaš 1, 2, 3 projekta istovremeno, sa sve istim stylingom, sve istim. Ja sam do sada gledao da pravim koliko god mogu razliku. Vamo sam bio mrša s brkovima, vamo u bicama igram inspektora s bradom, malo nagruvanije. Vamo sam dečak. Mislim, ja koliko god mogu pravim neki svoj put. Pa to i jeste suština glumce, transformacije. To je poenta. Sada pokažem da mogu sve, a onda će doći vreme jednog dana da mogu da biram. A koliko možeš, recimo, tipa ono, koliko uloga utiče na tebe, recimo, kad... imaš neku baš tešku ulogu, tešku scenu. Koliko možeš da se odvojiš kad dođeš kod kući kao ok, ostavljam lik tamo, sad sam ja Marko, onaj Marko, ja sam ja. Koliko je to teško? Dve situacije sam imao u životu koje su, ono, nama je profesorka govorila u početku, teško izaći iz lika nekada, teško. I sad ja nekako nikad nisam kao shvatila do koje ti to, šta ti to se tebi desi u tvojoj glavi da ti ne možeš da izađeš iz lika. I prvi put se to desilo sa Sakatim Bilijem. Da ja radim tu neku fizičku transformaciju 2,5 sata i taj hod neki i emotivno se trošim. Da sam ja posle premijera, to mi je taj najjači osjećaj koji sam imao u pozorištu, da ja verujem da sam od trenutka kad sam, pre nego što sam ušao na scenu, pa dugo posle predstave bio taj Bili. Ma nema. E, to je ta velika. Znači, ja nisam bio sve svestan da sam ja Marko Vasiljević, ali nekako emotivno reakcije, meni su se javili tikovi neki koje sam imao. Stvarno? Da, da, da. Znači, to je jako čudno bilo. To je prvi put da sam to osjetio tako intenzivno. Nikad više posle toga do, na drugi način, ove serije, gde smo mi snimali 3 mjeseca svaki dan. I onda ja kad ljudima objašnjam šta, ja sam posle ta 3 mjeseca bio jako čudno i emotivno i puni prazan. Znači, baš sam bio onako i tamo ni vamo. Da. I šta je fora? Ti se svakodnevno, kada se snima, ti danas, ja snimam scenu gde se smijem nešto sa majkom i nešto smo srećni. I to snimamo, onda završimo, nešto pričamo, pa vratiš se, pa ponavljaš to 10 puta, 5, 6, 10 puta.
A onda snimam neku scenu iz neke koje 30 epizode gde se, ne znam, bijem sa nekim gde urlam. Da, pa onda snimam agresivn, i menjaš 4-5 emocije u toku dana i konstantno su 0 do 100 ti bacaš emotivno. Da. Nakon 3 mjeseca to toliko uzme pod svoje da ja nisam znao baš dugo mi je trebalo da se vratim. Šta je bilo kao neki roller coaster? Ono... Ne, to je čudno osjećanje da ti ne znaš, ne možeš prvo da handluješ svoje emocije. To je, na primjer, ne mogu da budem racio ne preovladava nad emocijama i desi se da emotivno ili jer svaka je burnija reakcija, koja god je emocija. Da. I mislim, svašta tu ima. Mislim, to je bukvalno, izvini, kao žena kad je u PMS-u. Pa, ja bih to, iskreno, da, to je možda najbolji primjer pa, da mislim, se objasni. Da, to tako kad je žena u PMS-u, ne znaš, si vamo, čas bi se smijao, čas bi bio ovakav, čas bi čas si... E, bukvalno. Pa tako mi deluje. Tako nešto, otprilike, da. Mislim, svašta se u glavi dešava. Meni isto bio cimanj jer sam, ja živim sa prijateljem svojim kojim je kao brat, Ivan Inčić, moj kolega. Aha. On je cimer i uglavnom on je bio sad 3 mjeseca za vreme snimljenja bio na beloj zemlji kod kuće kod svojih. Ja sam bio sam. I to je u stvari isto bilo teško jer ja dođem kod kuće u 8 uveče. Da, i sam. Cijel dan sam na svetu, ne s kim da pričam. I onda sve ono možda što bi pričao ja u glavi svoje. I onda radim za sutradane. Mislim, baš mi je neki tempo bio koji mi je bio onako... Baš nekako naporan. Da. A reci mi, molim te, moram da te pitam, zanima me tvoje mišljenje, sva ova dešavanja sa tvojim koleginicama u poslednje vreme u našoj zemlji, kako je to uticalo na tebe i šta bi rekao po tom pitanju? Pa ja, mislim, moram vama da kažem, moj prvi put da nešto pričam na tu temu i nisam imao potrebu da se izjašnjavam nekako nikome... Prvo, ništa ni ne pita, niti imam potrebu ja, koji svi da kažu. Svima je vrlo jasno i, mislim, nema tu šta da se priča. Meni je žalosno što mi danas dolazimo. Prvo mi je drago što je došlo vreme da žene mogu da se ohrabre da tako nešto urade. Ali šta se lažemo da to nije postojalo? Ja kad sam upisivao glumu, bilo je toga. Mislim, ima raznih priča. Ne samo glumi, mislim, to je uvek bilo nekako u pozicijama nekim kad si neki da muškarci koriste svoju moć. U svim branšama, da. Tako je, mislim. Ali trenutno je ovo baš goruće, pa, onako, i što se toga tiče, stvarno, mislim, ja opet kažem, ja nisam kod tog čovjeka, ne poznajem ga lično, ove devojke znam. Strašno je, svakako je strašno. Mislim, da te boli to, to su na neki način tvoje sestre, tvoje... Pa mislim, boli me prema svakoj ženi kad se vrši bilo koja vrsta nepravde, da se razumemo. Ali da kažem da je nešto specijalno, to ja devojke ne poznajem. Mislim, ja opet kažem, ne znam šta bi uradio da je meni neko moj lično u koga mi je stalo. Da se to desilo, da. Iz tog razloga ja samo mogu da se osjećam sa njima i da kažem da, ono, mislim, da osudim svaku ko bilo šta na taj način radi. I da pružim podršku svim ženama koje imaju potrebu. I ne samo to, ne bilo koja vrsta zlostavljanja. Jel misliš da je važno da se priča o tome? Naravno da, žene da je važno pričaju, da se pričaju, da izlaze, zato što je da drugo vreme. Više nije to kao vreme da ti ne smiješ da kažeš nešto, da je sramota reći i to. Naprotiv, sad više nije, ne treba da u devojke bude sramota. One postaju idoli drugim devojkama koje se to i daju ohrabrenje njima. Mislim, to je najbitnije od svega toga što... I mislim da su zato one to i radile. Ne da bi one svoju neku ličnu satisfakciju dobile svemu tome, nego da bi ohrabrile druge devojke koje su... Milana ima tu moć jer je javna ličnost i zato je to dobro. Tako je dobro. A ove devojke neko koje niko ne poznaje, oni nemaju nikome da se obrate. Ona devojka imala neku inspektorku koja kaže dobra i sve to. Mislim, koliko se informisam. Vamo neka devojka u nekom selu nema nikoga. Da. Mislim, to je, zato je to sve dobro da se iznosi, da se govori. Otvorila se bukvalno Pandorina kutije. Pa da. Da. A koliko, da li postoje neke stvari uopšte u tom glumačkom svetu i uopšte u branši za koje misliš da bi trebalo da se promene, da nešto što prosto je to ne leži u našoj sredini? Pa nije mi, mislim, i dalje mi ne leži način kako se rade castingi kod nas, kako se dobije uloge kod nas i to, mislim, iskreno, malo se to sad promenilo, ali Novi Sad nije bio na mapi uopšte. Jel tako? Znači, tek negde malo pre mene i tako negde moja generacija, to je da je nešto počelo. I sad ima, doduše, stvarno, ali sad je bio van radara. Ti ako ne dođeš u Beograd, ako ne, to tebe nema nigde. A genijalnih glumaca ima. Genijalnih, ne samo u Novom Sadu. Mislim, danas ima, ja opet kažem, ko sam ja da nekome kaže nemoj upisuješ glumu, niti dobro što su ovi upisali privatni ili ne. Ali nas previše ima. Ima nas previše. I onda to i malo narušava naš posao, zato što mene će neko da zove da mi ponudi minimalac. Ja ću da kažem, ne, to je
za mene malo, a onda će da nazovu nekog drugog i ponudim još manje od toga i on će pristane jer nikad nije do tada igrao negde i to prilika da ga neko vidi, to mislim ja sam počeo tako, svi smo počeli, nije to kao i razumeš te ljude, ali nekako fali nam sindikat, definitivno, glumački, ja sam za to definitivno, zato što nekako glumci na kraju dana ispadnu najmanje bitni, verovali ili ne, sve je bitnije od glumaca. Ja isto sam protiv toga da budu glumci najbitniji. Ja mislim da glumcima treba podilaziti na način koji je. Mislim da treba da imaju sve se zna šta kako. Ali ima mnogo stvari koje mi smetaju. Ja ne mogu ja to da menjam, niti sam u poziciji. Pa dobro, ali ti si inspiracija dana. Menjam tako se ja ponašam i na način na koji ja radim. I smatram i trudim se da bude to. Da, trudiš se svojim delima da menjaš stvari, a ne praznom pričom. Ja tako i uspevam. Ja kažem, ti kao glumac dođeš negdje igraš glavnu ulogu. Tebi imaš ljude koji imaju posao da tebi, ja grubo se izrazim, ti trebaju kuguzice. Znači da budu tu za tebe, da ti pomognu, da ti se nešto sredi, uradi, donesi i tako. Ali misliš da ima glumaca koji malo i polete i tako? Ako nema, pa ja upravo kažem da je to najveći problem. Evo sad ću ti otkriti jednu tajnu, naravno neću, pošto smo već tajne vinove loze, pa ovdje otkrivamo tajne. Meni se recimo desilo, naravno neću reći ime glumca, da me jedan mladi glumac gotovo pregazio ispred moje zgrade. Verovo ili ne. Znači, jurio je na potpuno neprimereno mesto, uopšte juriti, ili tako? I ti si učestvovao u nekim reklamama, videla sam kod tebe na Instagramu. Znači, kad sam mu ja prišla, znaš, otvorio je prozor i očekivao da ja padnem bukvalno u nesvest, što je za Boga on taj, naravno ja sa mojom jezičinom sam htjela da ga, razumeš, ubijem na licu mesta i on je u fazonu kao, pa šta pa kao, misli, ti vidiš ko sam ja, malo te ne u tom fazonu. Tako da ima i toga malo, znaš. Ima, nema malo, ima puno toga. Nismo rekli ime, nismo rekli ništa, ne zna se ko je. Mislim, ali ima ih, niti bi ja imenom zna i oni svi ko su. Ja ne kažem, ja opet smatram da to nije dobro, da to, opet svako svoje. Ja kažem, možda nekome to prija, možda nekome to uživa u tome. Svako svoje. Ne kažem, ako to možda ne misle da je to pravi put u redu, ali... A koliko je moguće, recimo, izlečiti neke sobstvene frustracije kroz glumu? Pa ne znam koliko je to moguće kroz glumu, ali moraš... Ne znam koliko se može kroz glumu izlečiti, ali... Možda možeš... Probleme, na primjer. Možeš doći do nečega kroz glumu i do nekih rešenja, ali mislim da moraš sam sa sobom to sve, znači da to... Da bi bio čist sa glumom, moraš nekako, ja kažem, biti čist sa sobom. Ja znam, ja... Kad mi pitaju da li si doživio traume, pa imaš emociju, pa... Nisam niko bio, opet kažeš, kad bih koliko rekao da sam možda nekad i nekim trenucima i teško živao, pomislim na neke druge ljude, onda me sramoti reći teško. Imao sam sve što mi je bilo potrebno i to, ali da nisam dotakao sam ga, ne, više puta u životu za nekih raznih situacija, ali nisam ostao na dnu, nego iz tog dna si se izdigao, a si upamtio si kako je bilo dnu. Sjećaš se kako ti je bilo tada, pa to onda proizvedeš tu emociju, nije to onda problem. Otkri mi, molim te, tajnu. Evo još jedna tajna. Kako vi zaplačete? Evo vam, evo sad sam rekao. Ako sam ja, imam neku traumu koju sam doživeo... Ti ćeš da se setiš toga. Nekad postoje dve situacije. Ja mogu da se setim iz toga, mogu sad da zamišljam ovdje kako mi je neko umro i ja sada počnem da plačem, a da scena se radi o tome kako mene ostavlja devojka. A ja mislim o tome kako mi umro pas. I publika vidi, ja plačem i mislim ja plačem zbog devojke, ja plačem zašto mi je pas. A postoji toga da mi toliko dođemo do iskrene igre u odnosu, da meni krenu suze iz odnosa u kojoj jesmo. Znači, ako ti mi devojke, ti mi kažeš ostavljate, da. Šta se dešava u tom trenutku? Ako sam ja... Odmah se staviš u situaciju, ako si ti u životu, ako sam ja bio s mojom devojkom nekad, imao sam tu neku vrstu svađe, staviš se u tu situaciju, samo pomisliš na to i tebi se javlja ta emocija. Sada gledam seriju i kad vidim neku scenu, meni se javlja ista emocija koju sam imao dok sam radio. Znači, to je ta neki, ono, meni to zanimljivo sada bilo dok sam gledao. A ti bilo to, sad već možemo to da kažemo, pošto je ove i... publika već zna, ti bilo to ono saznanje da tvoj otac nije bio tvoj otac i to, kako si ti to nekako u svojoj glavi? Pa to je najveći problem, ja ne znam kako sam ja to igrao, zato što je to prvih nedelju dana koje smo snimali. Mislim, ja ne znam u kojem univerzumu glumac najteže svoje scene snima prvih nedelju dana, tri meseca. To je baš, mislim... To je strašno, greška napravljena, ali ne zameram, izvukli smo se. Tako da to je iskreno snimio čist osjećaj, to nije bio plan i možda je bolje što je tako. Jer da se možda previše razglabalo oko toga i mislilo i promišljalo kako će ta scena da se odigra, možda ne bi ispalo ni iskreno ni tako. Ja na kraju sam ostavio intuiciji da to reši i osjećaju saznanje kako
može milion načina da reaguješ kad saznaš iz te situacije ti neko odnos. Možeš da lomiš kuću, možeš da uzmeš ovo, možeš da uzmeš ono, možeš... E, meni u tom trenutku bilo da ćutim i da strpim. I da u svojoj glavi samo prolazim... Ja sam prolazio sve scene koje sam vidio u životu dok im to baba pričala. Imao sam svoje neke slike u glavi, to je to. Mislim da je to isto kada snimam, da ono, ako nemaš... Ako nisi u dijalogu, jako je bitno da slušaš partnera i onda ako stvarno slušaš, tebi se same reakcije javljaju. Ti ne moraš da glumiš ništa, tebi je prirodno dođe ako si prisutan. Da, da, da. Tako isto ako razmišljaš dok si u kadru, ne moraš da glumiš gde ćeš da gledaš i gde će oči ti idu, nego će same da ti idu. Jer imaš misao. Moram još da te pitam kakvi su ti sledeći planovi. Ništa, sad radim Ubice mog oca. Završamo to sad u martu. Trebalo bi, ja se nadam, da se snima druga sezona Tajne vinove loze. To kreće negde april-maj. U to ime. Tako je. Da nastavimo. I još bolje vino da pravite. Ovo je majstor. Ja se nadam da ćemo ga sad unaprediti. Pa, mislim. A će ga unapredimo. A da, sve vreme mi je čudno što ovako govoriš. Znaš, očekujem onaj akcenat. Da. Da, da. I to je to, ništa, imam još neke naznake, možda za neke nove projekte, ali to dok ne dobijem ništa, neću da... Ja ti želim i nove filmove, zato što sam pročitala da te film jako zanima i da bi volao da glumiš u filmovima. Ja ti pre svega, eto, želim i to. Da. Hvala ti, želim. Eto. I mislim, o devojkama ne moram ni da te pitam. Ne, ja sam zadovoljna, vrlo sa svojim... Sa devojkama u mom životu. Sa emotivom, sa devojkama? Ne to, dobro, ne to. To je zvučalo kao da ih ima više u mom životu. Pazi što pričaš. Opet neke tajne. Sa ženama u mom životu. Sa ženama, da. To podrazumeva ne samo devojke, nego i majka, baka, tetka i sve. Tako je, tako je, bravo. Mnogo ti hvala što si našao vremena za moju emisiju. Znam koliko si zauzet. Ja sam stvarno uživala u tebi i u ovom fantastičnom vinu i jedva čekam nastavak. Isto, hvala ti, Žana. Pa vidimo se opet nekom drugom prilikom. Vidimo se. Evo, ovo je bila još jedna inspiracija. Fantastični Marko Vasiljević, a mi se gledamo u sledećem. Ćao.